jako teška utakmica večeras. Možda smo i mi malo pocenili protivnika, s obzirom da su izašli u mešanom sastavu, podmlađeni dosta, ali momci su stvarno dali sve od sebe i u nekim delovima utakmice su nas čak i nadigrali, ali eto, desilo se da smo svirani taj penal i pobedili smo 1-0, stvarno teško. Ništa, šta da kažem, idemo dalje, pripremamo se za derbi i nadamo se naravno pobedu u narednom meču. Pa jeste, protiv Partizana taj meč, razmišljali smo možda i pre ove utakmice malo više o Partizanu, nismo se dosta fokusirali na ovu utakmicu, možda i to bio razlog slabe igre. Prvih 20 minuta smo ušli stvarno labilnu utakmicu i pravili su nam malih problema, ali dobro, vidjet ćemo. Protiv Partizana je uvek teška utakmica, derbi, znate i sami, daćemo sve od sebe i naravno posle ovolikog truda pobjeda ne bi trebala da izostane. Pa definitivno, ne znam, sredina terena, dosta trke, dosta želje, mnogo više nego večeras, dosta borbe i naravno dobra realizacija, neće se puno šansi ukazati, bitno je da iskoristimo sve šanse koje nam se pružaju, pozadi da budemo čvrsti i sigurni i to je neki recept za pobjedu. Jeste, mada imamo mi još dve utakmice posle derbija protiv Sevojne i Vojvodine, koji su uvijek neugodni protivnici, pogotovo Vojvodina koja je bila finalista kupa i koja je na neki način razočarala u tom kupu i sigurno će izgarati na terenu i dati sve o sebe da na neki način osvetlaju obraz i da se iskupe za onu kupu. Pa ja sam danas možda ispratio 20 minuta utakmice. Stvarno su igrali po teškom vremenu, 3 sata, nije bilo lako ni jednima ni drugima. Isto teška utakmica kao i naša danas, nisu pokazali kvalitetnu igru, ali eto, dali su i oni go, pobedili su isto kao i mi večeras i nadam se da će derbi biti mnogo bolja utakmica nego njihova u Kragujevcu i naša večeras.